Assalamu alaikum, rahmetullah. Aleykum selam, kako si Hadija? Divi, Hadija divi. Znači, samo malo, samo da se uozbiljimo malo, stane. Hoće. Ja sam sad ozbiljna firma i nema zajebancije, nema špardancije, znači ovdje vlasnik firme Lepina, najbolja na svijetu, tako se zove pekara. Kako će najskuplja reći? Reći da najskuplja! Alo, alo, pa ja nisam otvorio pekar za sirotinju. Pa kakva bola, pa samo alo. Lepinu jede uz Ramazan sirotinja. Samo sirotinja jede Lepinu, uz Ramazan samo uda sirotinja jede. Nikad ne jede je bogat. Sirotinja bogat posti. Ne jede, ja ti rekao. Bogat ne jede Lepine. Sirotinja posti. Pa posti, jer šta će da jede uvek, kad im to? Nek jede makarona, ne može moj Lepin. Joj, ozbiljne firme, jebem ti firmu, ti jebem. Jebem ti firme, kakav je firmaš, vidite firme, ljudi. Što imu zahtjevo, trožite ljudi. Prifati tam. Koga? Prifati meni. Pa daj pošalj. Eto ti. Evo vidi, kupio sam juče Kedija kombi. Aj, role, ej. 23.000 sam platio, gledaj. Aj, zaradio si ga kako je krenuo Ramazan, reci istinu. Kako je krenuo Ramazan, zaradio si ga na Lepinama. On zaradio za 3 dana. O, Bože! O, ne verem ga zaradio, dok sam živ. Dok sam živ, ne verem ga zaradit. Pa slušaj, pa malo sam morao podići Lepine. Pa kako te bola nije sramota, pisao mi je dol 7 maraka sa Lepina. Pa jeste role, ali ne može role, ti vidi, pa vidi, znaš pošto je brašno. Pa znam ja pošto ga, kako je kod ovoj, ko nas u kalesi 7 bonova Lepina. Ma to je Lepina puna germe, nije to kumeni. Naša Lepina je bolja od tvoje Lepine, Lela pekara, bolja je od tvoje Lepine 17 puta bolja. Ja ne pečem na struju, u mene se peče u... U mene je peć, ona krušna peć, razumiješ, ona stara turska pekara, razumiješ, znači turska. Joj, ala, lažne ljudi, ljudi, on bi ispeko njura trofaznu, samo da što brže peče, samo da proda, on ne gleda tu, on naloži tu peć, samo se dimi, Zofije nabaca, ona ne veri ispe Lepine. Pa role, nemam ja ovo s ovom sirotinjom po Bosni ništa, znači ljudi u dijaspori i u Americi i u Evropi. Znači, vi meni trebate. Ova ovdje golaguzija mi ne treba. Znači, role ti, ja s tebi neću prodat nikako. To ja tebi ne buzio, jebo ti meni kad bi ja uzio tebi Lepinu džaba. Jebo ti meni odmah kup ja uzio džaba Lepinu. Ne bi ti uzio Lepine od tebe, kad bi mi dao džaba Lepinu i zavio nju 7 eura, da kažeš role, evo ima 7, ne trebam, ne treba mi, lijepi moj ljep, ljubi svoj ljep, ne treba. Zato ti imaš pritisaj, zato ti imaš... Nek se štuca, štuca se ovdje ti tvojim kad uzmu tvoju Lepinu, ljudi potrkaše, traže vode da zaliju, hoće da crkju od štucanja. Pa oni, pa pojedu, jedu večeras, ja janje zaklju na iftaru, stavio Lepine, svoj janje ostalo, Lepine nema nigdje jedne. Joj ljudi, ala laže, ljubi vas. Do duše, bilo nas je 30, ja donio 10 Lepina. Joj, po četvrko u ratu davo, jeboga, Lepinu na pet komada davo. Pa ne može, pa ne dam ja da se baca. Joj, ti umrijet, neš moći dok ti ljudi ne halale, od ti koji jedu tvoju Lepinu. Ko? Neš moći umrijet. Pa što ću, pa ja ću umrijet svakako zadnji. Hoćeš. Zaprdit će i tebi, ne boj se. Zaprdit će i tebi, ne sikeraj se. Nisi ti ukasnio, ne boj se. Neću, ja ću polako. Evira, hvala, to je moj. Tebe kad ispratim još neke, ja ću onda, za jedno 20 godina. Samo ti se tješi. Ade, mire, hvala. Otvorio sam još jednu firmu. Daj čaš, kaka! Izvozim dudove za Njemačku. A otkud ti dud ljubim te? Aj mi reci otkud ti dud, da idem taj dud poljubit, koru da mu poljubim. Uvezu iz Mađarske.
i samo prepakujem. Uvezo i viče, maj domaće njegovo. Jeste vidjeli čim se bavi? On je uvezo i brašno iz Mađarske. U njeg nije ništa domaće. Ni od te, nisu ni od te. Ljudi, garantujem ti da kupio kalasi posljedan bonova u Lejle, onaj lepina prodaj posljedan maraka. A znači, gledaj koliko uzimao. Jeste vidjeli? Alo, jesi li ti dobio snimak danas? Jesam! Šta piše? Jesam, nahujo sam se tako kad nisam radio telefona. Jebi, polen mi pljuka. Tu lepine da pokazivat. Mjavi se to role. I nešto me role podbao da podlijem u stranu ovde. Ovde me nešto podbao da. Ali mogu si opet, mogu si postiti, šta? Ništa pa ne mene postiti kad mi udaru necije! Pa kako ne možeš? Noš! Hvala ljudi, hvala, kraljice moja, hvala ljubite brat. Hvala Rol, hvala Bog kad njega maka pobijedi smo ljubite brat. Do sam, svi sme bijedili. Pa, ljudi, pa za ružu, pa za ružu, gledaj. Pa za ružu, pa znaju moju cijenit, moji znaju cijenit klošaru. E, a de mi reci, danas mi ljudi zovu, zovu me ljudi danas iz Belamionisa, kaj Enize. Pa kaj je sramota role kaj sjedi, pije kavu, puši narod? Nisam očim ispala kaj mi pije kavu. Nemoj da jebem one ljude. Nemoj da im jebem ja. Dajem ja koji to tebi poslao, jebem ga u usta. U mene prika. Jebali te kava. Nisam, jel? Nisam, jel? Nisam, alam. Nisam pegamber, kad je to pita i Boga. Vidiš da tam neke gajbe imaju. Danas ljebam. E, lijepa mi nisam potegao finča. Oto i on pio to je pred njima, sam gurno preda me. Ne znam preda me, ja gurno. Ne vidim. Ja ne vidim, Joa, ja vidim tebe. Znači, o, nemoj da se kure. O, gurno preda me, Joe, jebem te, Joe, usta. Jebem te, prika. Jesi mi prika, jebem te, klošara. Te jebem ja. Pio si ti onaj kjaran kavu, jebem vas. U klošara. I vidite, ljudi, pokušaj da se sakrije za telefon, da ga ja ne vidim. Ali vi svi vidite da ovo rola. Nisam ja to se pokrio pričao s čovjekom, pričao s Miki me nazvu. Miki me nazvu, pričao sa njim. Gledaj cigari, gledaj ti kapućino. Ramazan tu ljudi. Pa nisam dabao da bi taj kapućino zadnji bio u životu ako ga bi ne popio. Jes, jes. Pa jesam te i babu. Pa šta te jebe, nisi avat, jes. Alo, alo, znati, šta ti nisi, nisi, nisi gospodar da se te povijedam, jebem te usta tebe. A meni poslo danas lepine kako grize dvije lepine, vidite, vidi role kakve su meke, pa otkine ovako pola lepine, jer sam se da kažem, Ramazan je, zar ne postiš? Aha, jajja, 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 dokaz. Ja imam dokaz. E, prebače snao. Ti znanje zlato naći ono da imam, nisam ono izbrisao. Danas što mi je poslao. Da vidite ljudi kako zagriza lepinu. Vidite rola, gledaj kakva je meka. Ja, ja. E, nemoj da mi se sretnaš. Dokaz ja postavit ću ja tu sliku. Hoću života mi je izvati i poslaću ti. Na ovo, ovdje vidi narod sav. De sačka, aj sad ću ja mjutati, samo da vam reklamu napravim ja za, za, za lepine. O, šta ovo kaže? Opomene, biš? Ti si dobio rule opomen. Od čega? Ne znam nešta, šta tu jediš, piješ? Pa popi sok, iša se jebem sok. Pa misli da je rakija. E jebo je rakija i otac, pa ja ću piću z Ramazan rakiju. O, gledaj, jes na redu, lepine, ljubiva, brat. Gledajte, ljudi, šta je klošana reakcija. Lepina dvije za 10 maraka. O, 5 maraka, ljudi, lepina. O, jes, jes. Ovo ti je najljepša. O, je liko kupio makar jednu? Kako nije, pa gledaj, bora, pa ne možemo da naradimo. Vidiš koliko ima zaposlenije. Gledaj. O, sutra ekrem u Kedija trpa iz Lele pekare, kažem, dajte mi vam 8 bonova, ćem dati, a ono dam da po 2 marke. Po 2 marke, imam opet marku i 20 na lepini. Šta piše ovo? Odo podrinje. Pekara M. Merdić, jes boga mi.
Je vim ti klošara, jes Allahom otvorio pekaru. Pa role, bola, sad je, ljudi jes su sad... Jes Allahom otvorio ljudi pekaru. Ne, role, ljudi sad Ramazan postoji, on ne pitaju za cijenu. Ne smiju reći skupo, ne smiju se cjenkati, ne smiju ništa. Znači, ja sad koliko kažem, on mora je toliko dati. Hoćeš sevap, znači daj. Kad prođe Ramazan, ja pekaru lijepo zabravim i neću prodavati. Pa kom ješ prodati lepinu 5 maraka posle Ramazana? Ja ljubim, brat, hajmo tvara pekaru i mi jebo je rijeti, ali mi neću biti bezobrazni kon. Mi ćemo davati po 2 marke. On kad ovo daje popet, mi ćemo davati po 2. Opet smo... Ajmo pravi pekaru, isplati se samo Ramazan i držati za kvorki. I opet kad dođe Ramazan, opet otvorimo. Od 20 ja zaposlen imam. Znaš šta je ti 20 plata, ja izdvojim bola. Joj, tu 20, oni tebi rade na sad. Ne daš ti njima čitav dan. Ti oni tebi rade od dnevnice. Pa ne može čitav dan. 8 maraka, po turi. Izbacim. Alo, ovaj jebe bijetu, alo, pa ovaj će umrit. Ovog će Bog kaznu što ga neće niko kaznu živi. Pa nema na putu, da, pa bolje nek sjede, nek prekrsti noge, daće mu neko 8 maraka, naprosit će. Kako rekao sad, da malo pojačam, da više ljudi uzmaju, rekao napravim akciju. Ja. Napravim akciju, koliko da stavim, ne mogu dati, konaj tamo u kalesi, da dam 3 lepne, kupiš jednu gratis. Rekao, sad će ovako. I napravim ja reklamu, evo pogledaj. Znaš koliko sam prodao? Koliko? Akcija ko kupi 100 lepina dobije 2 gratis. Joj, jeste ljudi dobili puno. Oj Bože, joj Bože, 2 lepine na 100 lepina. Pa u kalesi kupiš 3 lepine, dobije gratis jednu. A sudo 5 lepina, dobijaš 3 gratis. Pa dobro rola, ali ja sam tek u osnivanju, ja sam tek novi u ovom poslu, moram. Joj, ala, pudrinj, ovaj dere, ala, hulijep. Ala, on u sirotinju hudu, dere. Pa nekaj nekim dere, da bi onda se i zadavili, kad kupuju od njega po 10-15 maraka. Imaju. A dobija brašno od islamske zajednice, džaba brašno dobija. One kupuje ljudi brašna. One kupuje brašna. Ej, ja na svaku lepinu stavim mjesec i zvijezdu. I to je pravo. Ma kad bi ti njen za nju stavio petokraku, ne, ona ne vrijedi više od marke. Pa to je prava, ne zire. Jel? Ali to je prava, ja proučim bismilu kad zakuhuje. Ja učim bismilu. Uči oni svi. Uči on, zato se narod svom štuca kad uzme tvoju lepinu suha pa ti svaku večer po 2 lepine da ponesu u kući. Ti bi rekao te njegove lepine, on rekao bi čuo da njegove lepine liječe rak bolest, Allahu lijepi. Rekao bi da one liječe rak bolest. Hvala role, hvala kraljice moja, bezimena. Panda, hvala. Slušaj, role, ima li tu Dejan Jagoda? Ima li tu kod... Ima, evo sam napisao Dejan Jagoda, ima mašine. Sve li te pekari? Ma nema, zakasnjuje. Daj mi reci onaj, ima li još kod tebe Srba tu? Ima i koji muslimana. Eto, slušaj, iza njih imam jednu obavijest. Onaj, posle Ramazana pravim i one pogaće uskršne za nje. Joj, nije narod nije luda toliko plaćaju koliko se ti misliš jebem te u klošara. Nije narod luda plaćate. E tu ćeš propast ko Grčka. Tu ćeš propast. Pa ko će ti platit 7 maraka lepinu? Pa što, ja ću samo na kediju umjesto ramazanske lepne stavim onaj Vasilije Ostroški, pravim pogače. Znači samo... Jo, jebem ti, joj Bože, šta si dana ovom dođavog, joj jala, ulijepi dragi, oj Bože, lijepi dragi, jesi vidio bratonje, a meni baj vidje potitli, jebem te, klošaru te jebem, ade mire, hvala, ljubite, brat.
Jeste vidjeli ljudi? Šta je se sjetio? S jedniče strane pita nakon je ramazanske, a vam po kako no panteline? Ne, vamo ću od Lepčata. Od Lepčata, vamo što bude bilo. Joj, kedi moj, pa kome si kedi ošao tom klošaru, ljubite, brat, ko te prodade? Slušaj, one koke što sam uzmo, sve sad skupljam jaja, isto tako ću da farbam jaja za Vaskrs i Uskrs, znači idem i to ću da radi. Parole, ja hoću pare, ja ne mogu da sjedim u kuću. Da, on neće se sjetit ljudi da prodaje jaja šarena, sad ste vidjeli ljudi. Šarena jaja prodaje. Dejane, četiri marke će biti jedno jaje, farbam u svaku boju osim u zelenu. Oj, a kako se farbaju jaja, ljubite, brat? Ja sam čuo onaj, je prije u nas ovdje u lukovinu ubacio ono odluka onaj. U nas prije ovdje komšije, ona je odluka, ona holjvina. Ubaci i tačno, on iziđe jaje crveno jaje. Ma kantu uzmem ju pola i boje i umačem u kantu ju pola. Ma ja zato, pametan si zato, klošar. Pametan si zato, ljubite, brat. Ej, nemojte ljudi vrijeđati se, znači svi smo isti ljudi ovdje. Užas. Da li bio Srb, Hrvat, Musliman, mi smo svi isti, nemojte tu. O, nema vrijeđanja, ko vrijeđa? Ovdje. Hvala, evo, nema vrijeđanja, ljudi. Ej, Dejan Jagu, evo odmah kupuje 500 komada. Da, Dejan je zlatan. Dejan je rekao meni, on je ljubi ga brat mašinu, on je držao neka čovjek pekaru. Evo, pisao mi je čovjek, držao je pekaru. Ako boda na godinu, sad smo kasni, Dejane, ali na godinu ćeš je dovući, ako boda da je smjestimo, da je otvorim, da ozidemo cigli, da će ću peći. Gledaj, Bodan 500, Biljana 200. Igari! Gledaj ovu, Marko Bala. 300, Mujo 5. Evo ljudi mi pišu odmah 1000 lepina na godinu. Evo ljudi mi pišu odmah rolo od tebe 1000 lepina na godinu. Evo Nikola 750, Pablo 1400, Mujo 100. Pa Mujo šta će to izgledati? Nemoj se Mujo, nemoj baksuzirati. Mujo nema tebe, ti si baksuz, šta će tebe? Ne da Mujo tebi na to što zna. Nemoj baksuzirati Mujo. Propast će Mujo firma mu. Koji će biti za Bajram biznis. Igor, evo vidi, evo role vidi, evo vidiš, vidiš posla. Golubović, hvala, jes Boga mi. Posla samo treba ustati parat. I svaka čast Dejan. Ej, meni će Dejan donije mašinu ako boda na godinu ovdje prodajem ja lepine role. Kod mene će biti 2 marke ako bude kod tebe 5. Kod tebe ako budu 3, kod mene marka. Halo. Ovo ću te pokazat. Ja, ajde ne bi narod. I nikom više. Dobro, ajde vidim šta je. Golubović, hvala role. Evo ti računce. Gdje ovo pročitaj? Aha, šta je račun pekara. Račun za dan 18.3. prodato koliko? 2800 lepina. Dobit 28.000 lepina. Dobit 140, jel? Dobit 140.000 dobit, a uloženo samo 430 maraka. Nisi uložio tu, ni o to dosta piše, ti što dobio od islamske zajednice, brašno. Voda i su. Računa samo vodu preko sata što se potroši. E to mi je sve, da mora on bi i vodu dobio džaba, ne mere srećom. Hvala ti Bože, pa ne mere i dobio džaba. Pa dobro, hajde, moram ja malo rad pokrića, razumiješ tamo. Ma ja, nekako, šta će? Slušaj, prijave me dušmani inspekciji role. Prijave me dušmani inspekciji. Kad? Ja! Dođoš i njih 4. Dobar dan, dobar dan.
jeste vi Eniz, reko nisam. Gdje, kaže, Eniz bude, reko on je oselio za Njemačku. Pa kaj, čuli smo ovdje, kaj je otvorio pekaru, ma reko, imao samo neki vamo, reko, otvorio krećanu, peće kreć, reko, vidim ti mi Každi mi se, kreć prodaje čle. Jo, je, zajemo inspekciju jeboga. Je se sjetio, si vidio role. Ode mire. Pa čuo smo kaj je otvorio, kaj je lepinu, kaj je lepine neke, kaj je prodaje, kaj je masovno. Kao ženo, puni markete, prodavce, kaj je ljud, kaj je. Reko, sluša, ja sam čuo da je on to počeo, reko, on tu ne prodaje. On tu dijeli džaba. Reko, to je jedan, reko, to je jedan, reko, humanista. To je jedan čovjek, reko, on, reko, yes, od svojih usta izdvaja i daje narodu. Znači, ne gleda jel ko Srbin, jel Hrvat, jel Rom, jel Mađar, Rumun, Bugar. Znači, on daje išakom i kapom. E, kaži, je, joj, gdje sam bio da reknem ovo, on bi naplatio materi lepinu, kamol kom je drugom. Materi za imta Rom naplatio lepinu, ne bi je dao džaba.